добро все! Сведе добро все! Сам и брига мне! Ще не кажу по фонечку. Не мога ти жал. Речи ти за 2 минути. Лако ћемо се! Лако ћемо се, душо ја и ти! Око свега! Много мој! Зору пишере и баје дере, порне злато и оркидеје, rastali i prije ovoga. Ovo je samo kraj i već odavno stradamo. Jer kad čutimo, mi se razumemo. Svoje Dajana Penazića, pesma za kuma! Ajma kume!